Stigao sam. Vera Detlić. Lov na krokodile. Odličan posao. Posjetite Everglades i zaradite pare na krokodilskim tašnama. Ja vam ću da se obogatim. Narode, ne valja nam rabota. Životari se na zelenišu. Da mi je jedan pečeni detlić. A ovdje je grozno. Ubistvena vlaga. Vatrica godi. Treba će mi još drva. Krokodil. Besplatna vožnja čamcem. O, milina Božja. Uzdravlje, krokodilčiću. Bez pomuke. Uhvatio sam krokodila. Od ovog bi 5 torbica mogla se napravi. Želite li možda torbu i par cipela? Da. Pozivam vas na večeru, prijatelju. Volim pitu od zečića, volim čorbu od petlića, volim knedle od šljivića, ali što volim iznad svega, to je pečenog detlića. Izvolite, sedite. Dozvolite da vas uslužim nekim našim specijalitetima. Malo bibera. Tu je. Prvo ću ga očupati, ohoho, onda ću ga ukuvati, ohoho, pa ga dobro izdinstati, ohoho, pa ću prste polizati, ohoho. Ko je to? Ja. Ko je rekao ja? Ja sam rekao ja. Ko je rekao ja sam rekao ja? Ja sam rekao ja. Ko je to rekao ja sam rekao da sam ja, ko je taj ja i tako to, a?
Moj si, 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 moj moj si. si, moj si, moj si. Stani malo. Koga ti to vređaš, a? Kome ti to, a? Tebi. Pozivam te na dvoboj, biraj oružje, odbroj 5 koraka i pucaj. 1, 2, 3, 4, 5. I on hoće torbu od krokodila. I dobit će je. Krokodilska tašna.